Jedno dana kada odjeva, ostavit ću vesne svoje, da ih sada druži. Meni puštali pesme u pabu, Mićo, bole. Nina, ja sam ih naručivala. Nisu tebi puštali, ja sam ih naručivala. U, brate, o, sunce, jebe, koji je ovo plam, jebote. A u koji je ovo plam, jebote. A u koji je ovo plam. Pojačaj, brate, pojačaj. E, Nina ja. Pa da, ja naručivala i Nina, celo večer. A u, Bože, koji je ovo bezobrazno, brate. Ovo je dno dna. Ovo je dno dna. Dno dna. Šta sprnja bila? Godna. Ufajte, pa. U, druže, ovo, oni, onda oni namontiraju snimak vamo. Jebem ti sunce, ti jebe. Ti se nisi ni pomakla. Voda mrtva. Voda mrtva. Pored tebe spaja. Sve što kraš. Sluša, ovo ga, Marija se spaja. Sluša ovoga, idiot. Šta? A u krv ti jebem šta je napravio. A u krv ti jebem šta je bre ovo. Da, eto, Nina i ja naručivale pesme sve vreme. Uzal pesmama, ja je za tebe to što su pisane. I svim gitarama. Ja, mene bi blan bilo posle onoga, oni scena da ovo... Pa šta, naručivali smo pesmu? Pa šta? Pa ja nemam pojma da neko naručuje, nemam pojma. Naručivali smo sve vreme pesmu. Evo i Nina, svi pevamo u sobištu. Bože, daleko bilo, šta me neće snaći u ovom lijanu. Ma daj bre, ovo je sramota bre, ovo je nepoštovanje bre. Nijedna nije kao ti. Ujada. Joj. Ovo je moje vino. Da. Tu je nestalo. A je. Pošalji mi cigane, da mi svi... Pa tu smo svi džuskali, a samo ja u kadru. Da si tu. Svi smo tu pevali, eto, što? Da si tu, da oči dušu omore. Da si ljuba potrebna. Evo i Nina, si pevala. Bila bi za sva vremena. Da si ljuba, makar i bio tvoja cena.